Pomjerimo za poziciju, da. Dobro, ajde, prokovat ću umjesto. Napravljen je glupost, čim s nas napravljen, ajde. Ajde! Stani malo! Četno, bili moj. Lupi ako treba! Ajde, ajde, ajde! Lupi! Brata nasiđa! Ajde! Stani, ba nek ljudi upali. Zduvala je zadnja desna. Jest, pa dobro, hlazna točka. Daj, kompresa! Daj kolica ova! Daj kolica! Brže, brže, brže! Kolica jebote, otac malumni! Brže, na kamion tamo! Šta je bilo? Da samo napušem gumu brzo! E, daj ima žena tu samo gumu da napušem malo, može? Hajde skida! Duva treba! Hajde ga pobura! Neka, neka, neka on prođu! Nek prođu, nek prođu! Ti izbrazani ste! Bježi Maki! Bježi nije! Miso! Pokaži još jedan! Pokaži. Još jedan, još jedan! Još jedan! Još thank you.
A nije. Nego? Stao. Stao lanac.